teška utakmica za nas. Mislim da smo je sami zakomplikovali. Imali smo dobrih prvih pola sata sa igrom, s kontrolom ritma, s kontrolom svih dešavanja na terenu. Gol, vođstvo, nekoliko šansi, nekoliko interesantnih situacija, stabilnost, imali smo gotovo sve. I onda smo ušli u nešto što nam je bilo potpuno bespotrebno, u neke duele, neku malo agresivniju igru koja nam je bila bespotrebna i ispali smo iz ritma. To je ovako jedna tema za razmišljenje za mene i za sve nas. Ipak uspeli smo da, iako smo izgubili igru u drugom poluvremenu, zadržimo neku defanzivnu stabilnost, da nam nije visio gol u vazduhu, nije protivnik pravio šanse, iako to može i mora mnogo bolje. Uzeli smo bodove koje Crvena zvezda tradicionalno teško osvaja u Kuli i eto, sa tim zadovoljstvom, satisfakcijom napuštamo ovo gostovanje, idemo nazad, spremamo se za utakmicu protiv Radničkog u Nišu u sredu. Žao mi je što publika nije bila prisutna, mi smo ipak osjetili, to je fascinantno, podršku naših navijača koji su negde izvan stadiona bili 90 minuta navijeli, bez obzira na to što nisu znali šta se dešava na terenu. Svaka im čast, hvala im i znači nam to. Nadam se da ćemo vrlo brzo i mi na terenu biti na tom nivou na kojem su oni na tribini. Čestitam mom kolegi i ekipi Hajduka na velikoj borbi, na fair borbi, gde je prštalo na sve strane, bilo dosta duela, bilo je agresivno, to je prava prvenstvena utakmica i mi ćemo kao mlad tim izvući dosta iskustva i koristi.